Prvo pitanje jedne naše gledateljice koja kaže da je grijanje u Novom Pazaru najskuplje, ne samo u Sandžaku, nego i u ostalim gradovima u Srbiji. Je li to tačno? Pa to je, da li je najskuplje ili ne, to je ipak relativan pojam, jer nisu jednostavna poređenja obzirom da toplane u Srbiji koriste različite energente, nisu podjednako udaljene od mesta gde te energente mogu da pribave, ali ono što ja znam na osnovu podataka koje je izdalo zvanično udruženje Toplana Srbije, poslovno udruženje Toplana Srbije, tačnije rečeno, od 54 toplane, otprilike njih 30 može da se poredi, znači koje koriste slične energente kao i mi i vrše naplatu isto kao i mi. Od tih 30 toplana mi se nalazimo u gornjoj polovini po visini cene, znači među 10 najskupljih, ali nisu to neke razlike drastične. Recimo imamo mi cenu 102 dinara po metru kvadratnom za stambeni deo, a 306 dinara za poslovni deo. Te što su malo jeftine imaju 98-97 dinara, znači ne radi se o nekim drastičnim razlikama da bi to bilo baš toliko izraženo. Naravno, građanima najvjerojatnije svaki dinar važan, pa im je i tih nekoliko dinara značajno, ali gledano na malo veću količinu, na duži period, mislim da razlike nisu preterano velike i uvek se to nekako usklađuje, prepliče, jedni povećavaju cene, drugi se ostali na starim cenama, tako da baš pravo poređenje nije uvek adekvatno. Ovo što ja imam ispred sebe, kažem, što su zvanični podaci tog poslovnog udruženja, odnosi se na 2014. godinu. Naša cena je ista kao i prošle 2014. godine. Sad nisam siguran da ostale umeđu vremenu nisu već i povećale cene, pa bi znači tu moglo da se zaključi da smo negde na sredini po visini cena. Inače, cijene u Novom Pazaru grijanje se nisu mijenjale već 3 godine. Da. Zašto? Pa vidite, kad se formiraju cene, naravno, oni ekonomski preduslovi koji trebaju da se ispune, da cena pod uslovom da se 100% realizuje i naplati, treba da pokrije troškove preduzeća. Znači, moraju se uskladiti prihodi i rashodi i oni praktično formiraju cenu, ovako grubo rečeno. Međutim, u više navrata se dešavalo da vam cene energenata, što je kod nas izuzetno veliki trošak koji 90% ukupnih troškova nosi, zahtevaju da povećate cene, ali neki socijalni efekti, socijalni uslovi ne dozvoljavaju. Tako da se uvek varira i traži se nekakav model, nije nama naravno cilj da putem cene da je povećavamo toliko da preko nje neke svoje eventualne probleme rešavamo, povećavamo plate ili pokrivamo naš loš nerad. Nego uvek gledamo da to bude u skladu sa onim da mi možemo normalno da funkcionišemo i da radimo, a i da ne naglo i odjednom i mnogo ne opterećujemo budžete korisnika. Evo, u jednom trenutku smo se našli u situaciji, pogotovo kad pred početak grijne sezone u oktobru, kad se spominjalo da su prema nekim informacijama, znači od 60 toplana, vi spominjate 54 u Srbiji koliko ima, da se desilo da je 30 njih ostalo na istim cijenama, 15 tražilo povećanje, a 15 smanjenje. Vi ste onda izgleda ostali u ovih 30. Jeste li mogli ići na to smanjenje cijene grijanja? Pa da vam pravo kažem, govorim o 54, kažem, toplanama koje su članice udruženja. Verovatno njih, ne verovatno, nego sigurno ih ima više, to je ta brojka 60 koju vi pominjete. Nisam baš siguran da je to pouzdano, jer vi znate da se putem realizacije programa KfW 4, jedna od faza koju smo mi realizovali, izvode određene radnje u smislu povećanja energetske efikasnosti i modernizacije sistema grejanja. U sklopu toga toplane su u obavezi bile već do ove godine, s time što je kod nas zbog drugih uslova prolongirano za iduću godinu, prelaze na obračun i naplatu po potrošnji toplotne energije. Nisu ta pomeranja, ta dešavanja po pitanju cena uvek niti povećanje, niti smanjenje, nego jednostavno prilagođavanje zakonu, početak primene novog načina obračuna. Mi smo imali spremljen predlog novih cena, ne novih u smislu povećanja njihovog,
nego u smislu prilagođavanja novim zakonskim obavezama obračuna. Znači da definišemo onaj deo koji će da se odnosi na utrošenu toplotnu energiju, takozvani varijabilni deo, i fiksni deo koji služi za neke druge stvari. Znači, ne bih se baš složio sa tim podatkom da je to uvek ili povećanje ili smanjenje i da su te brojke u odnosu toplana baš takve. Jer nemam pouzdane podatke, nisam mogao da dođem na njih. Ako vi jeste, onda ću se složiti. E sad, rekli ste novine u 2016. godini za vaše potrošače. Šta vam predstavlja mislim na usluge grijanja ide na ruku? Naravno da ide, mi recimo trenutno imamo određen broj korisnika, prilično veliki broj korisnika koji se toplotnom energijom snabdevaju putem takozvanog direktnog sistema. Ti korisnici imaju izuzetno dobro grejanje, mnogo bolje nego ostali deo koji koristi indirektni sistem. Međutim, zaključak je, mislim, činjenica je da ti korisnici koriste, primaju daleko više energije nego što im je u stvari potrebno. Kad mi to sve svedemo, prebacimo, to ćemo završetkom ovih programa KFV-a realizovati tokom narednog leta i pređemo na kompletno indirektan način snabdevanja građana toplotnom energijom. Prvo, stvaramo sebi uštede, a drugo, građani su u mogućnosti da prave uštedu isto kao što prave uštedu na potrošnji električne energije. Znači, primaju, dobijaju dovoljnu količinu energije, a oni uzimaju samo ono što im je u tom momentu potrebno. Znači, neće više biti po zgradama direktnim korisnicima otvaranja prozora da se rashlade prostorije, jer će ih to udarati po džepu, nego će da zatvore ventile na radijatorima, onda će štedeti. Kad nisu u stanu, također ne moraju da imaju potrošnju, tako da i mi u smislu uštede energije, a to se odmah prebacuje i na zagađenje životne sredine i na sve ostale stvari, mi ćemo tu dobiti, a oni dobijaju naravno na manjim računima i eliminisat ćemo onaj večiti spor koji imamo sa svojim korisnicima, da li su imali grejanje, da li nisu imali grejanje, bilo im je dobro, nije bilo dobro, sad će plaćati samo ono što potroše. I na neki način se regulisati i onaj sporni ljetni period. Apsolutno. Pa vidite, letnji period nije sporan. Ja vam pričam o ceni za stambeni deo 102 dinara. Ta je cena pod uslovom da se plaća 12 mjeseci toku godine. Prava cena, ako hoćemo, za taj šestomesečni period grejanja je duplo veća, 204 dinara. Da, ali postavljanje merača? Postavljanje merača bit će definisano, to sad sve zavisi kako će se regulisati, jer će se dešavati da ti računi u onim udarnim mesecima, recimo decembar, januar, kad je najhladnije, budu izuzetno veliki, a onda ih u toku leta nema, u toku leta imate samo onaj fiksni deo. Toplane su to na različite načine opet regulisale. Nekako to preveliko zaduženje u zimskim mesecima ipak raspodeljuju malo i na letnje mesece da ne bi bili nagli preveliki udari na kućne budžete. Hoće li to biti komplicirano za vas, za sve vaše potrošače, da se nabude svi ti mjerni uređaji, posebni radijatori? Neće da bude mnogo komplikovano, više komplikovano za nas nego za njih. Samo dok se sve ovo realizuje, sve je ugovoreno, veoma malo će troškova da imaju sami korisnici vezani za to, veći deo njih i nikakvih troškova. Za početak, pa po troškovima mislim renoviranje toplotnih podstanica, ovih većih u većim stambenim objektima, ugradnju kućnih podstanica po privatnim, pojedinačnim korisničkim mestima, tu će da imaju veoma malo troškova, sve ostalo, veći deo troškova pokrivaju donacije iz Nemačke razvojne banke koje finansira ovaj program, tako da ima tu malo problema prilikom ugradnje, mora se ući malo u prostorije korisnika, mora se malo zaći kroz te bašte i kroz te sokake gde instalacije prolazi, ali će se to regulisati. Da, građani će snositi to plaćanje ugradbe ovih. Ne, ugradba se obavlja, nabavka i ugradnja tih elemenata je 80% naša. Kažem, možemo to da izvedemo zbog ostatak. Minimalno će to da bude u odnosu na ono što će oni da dobiju.
Jer ne daj Bože kad bi sad ispostavili račun za utrošenu energiju nekome ko je korisnik, ko je direktan korisnik, on bi se naravno zaprepastio koliki bi mu račun bio. Znači mi prvo moramo da stvorimo uslove da svakome možemo da pružimo onoliko koliko mu treba. Sad mnogima pružamo mnogo. Tako da bi sada naplatiti direktnim korisnicima po utrošku bilo katastrofalno. Kako protiče ova zimska grijna sezona? Pa dosta dobro, po mom ličnom utisku malo je, ima nekih nedostataka u odnosu na prošlu, ali to nije ništa drastično, obzirom da i vreme dozvoljava malo da se još poradi, a sve se odnosi na novougrađene elemente u podstanicama i kotlove, dok sve to proradi i pusti se kako treba i podesi, neće biti problema. Hvala vam.